I dobrodošli ponovo na moj kanal. Danas vas ponovo vodim na jednu lepu celodnevnu ekskurziju po Dubaju, koju sam nazvao Dubai 360. Nije bitno da li si turista ili živiš u Dubaju, veoma je bitno da se lepo provedeš tog dana i što je vrlo bitno za male pare. Relativno male pare za Dubai. U ovoj turi koristit ćemo 5 vrsta prevoza. Prvi, zavisno od toga gde se nalaziš, gde živiš, gde odsidaš, a ukoliko si blizu metroa, ne treba ti prvi prevoz. Ukoliko živiš nešto dalje, kao što sam ja u JVC-u, morat ćeš da koristiš ili sopstveni prevoz, ili taksi, ili bus do metro stanice. Nije bitno koja metro stanica, važno da je metro, jer to će biti upravo početna tačka sa koje krećeš i u toj tački će se vratiti, ali drugim pravcem. Koristit ćemo metro, tramvaj, brod i čamac. Pa ništa, da krenemo, pa usput ćete saznati o čemu se radi. Mall of the Emirates. Odlučio sam da nam početna tačka bude upravo ovaj shopping mall zbog parking mesta i zbog njegove povezanosti sa metro stanicom. Pre nekoliko dana sam primetio da su uklonjene rampe sa izlaza shopping mola, što mi je dalo signal da konačno više ne naplaćuju parking ukoliko ostaneš više od 4 sata. Pa je zato i logično bilo da ostavim auto baš u ovom shopping mallu na tako dug period. Dobro je bre, Čupovac, polako, objasnit ću sve, ali na kraju drugog dela kad svodimo račun. Stavljamo auto, entrance C, najbliže je to metro, tako da idemo metrom lakše. Ušli smo u shopping mall i sad, što bi se reklo, samo pravo. U shopping mallu sve je lepo obeleženo, tako da se vrlo lako nađe pravac gde se nalazi metro. Iz shopping malla ulazimo u specijalizovani tunel koji nas vodi direktno do metro stanice. I da podsjetim, ovde se kupuju karte, nove karte, a ovde se dopunjuju kartice koje već imate. Koristimo novu karticu da bi ušli. I sada idemo levo, pravac levo, uz ove stepenice. Metro ovde dolazi vrlo brzo, na svakih 2 do 3 minuta i ulazimo u prvi metro koji dođe. Nebitno da li je krajnja destinacija metroa UAE Exchange ili Expo 2020. Metro stanica na kojoj izlazimo je zajednička za bilo koji od ova 2 metroa. Pošto Dubai Marina shopping mall kroz koji treba da prođemo nema direktnu povezanost sa metro stanicom, morat ćemo da koristimo jednu od 2 metro stanice koje su povezane sa tramvajskim stanicama i zatim koristimo tramvaj da bi došli tačno ispred Dubai Marine shopping malla. Mi ćemo od naše polazne metro stanice da izađemo na 4. stanici. Čupovac, danas nigde ne žurimo.
5. stanica je samo za one kojima se mnogo žuri. Nama se danas ne žuri, danas uživamo, tako da silazimo na 4. stanici. Trenutno ime 4. stanice je Soba Reality, međutim naziv stanice može vrlo brzo da se promeni. Zbog toga ne insistiram na imenu stanice. U svakom slučaju mapu metroa možete downloadovati na link koji ću ostaviti ispod u deskripciji. Idemo. I ne idemo levo, nego idemo desno. Nema pokretnih stepenica na dole. Tramvajske čekovnice su takođe veoma lepo organizovane. Mora da se tapne karta. Znači tu je. Thank you. Welcome sir, have a good day. Have you too. Evo, zašćemo ovde, pa da raščistimo zašto smo izabrali baš 4. a ne 5. stanicu metroa. Iako Dubai Marina se nalazi između 4. i 5. metro stanice na otprilike podjednakoj udaljenosti. Sa 4. stanice tramvaj kruži oko Dubai Marine, pa samim tim nam je potrebno više vremena da dođemo do stanice Dubai Marina. Dok sa 5. stanice samo jedna stanica, tačnije sledeća stanica je Dubai Marina. Zato i kažem, onom ko se žuri silazi na 5. stanicu metroa od Emirates Mola, dok ako ne žurite i želite da uživate u pogledu na ove velelepne zgrade, je lepše sići na 4. stanici. I eto sad vidim da nisam snimio tu stanicu koja je povezana sa tom famoznom 5. stanicom. I evo smo ispred Dubai Marina Mola. I izlazimo na ovoj stanici. Stanica Dubai Marina Mall. Nema ovde prelaska ulice bilo gde. Ovo puta lift. Door closing. Going down. Dubai Marina Shopping Mall. Samo prolazimo do Dubai Marine.
Standardno sam opomenut da ne smem da se snimam. Glupost. Što bi to radio? Ajde. Ajmo vamo. Dobre, brod nas uredno čeka. ...14 minuta pre vremena, 15 kaže. Još nisu svi ni ušli. Ajde da kupimo kartu sad. Znači box office. 2 karte po 50 dirhama, znači 100 dirhama. Polasci. Thank you, sir. Tad. Hi, welcome. Aj. Thank you. Scanning. Hi, sir. Aj. Thank you, sir. Thank you. Ajmo. To je brod. 2 sata vožnje do starog dela Dubaja. Ajde. Ajmo ovdje da nema mnogo air conditiona. Tu bi čini mi se da je... Ovdje s ove strane, ali tamo ne vidimo. Ne, sa ove bolje. O, ima bara, ima se. Uredno smo se smestili, danas nema gužve, obično je puno. Zato što je radni dan. I evo, krenuli smo tačno na vreme prema starom delu grada Dubaja, Deira. Tačnije karte smo kupili do stanice koja se zove Gubajba. Na spoljnu platformu broda može da se izađe tek posle izlaska sa stanice. Ali vrlo brzo prilikom ulaska u novu stanicu uredno nas obaveste da moramo da uđemo u kabinu, verovatno zbog procedure ulaska i izlaska putnika. Kontrola karata. Neko neće da izađe na prvu stanicu. Evo ga ide čovjek i proverava karte. Ой, на банане сзади. Ko je izgubio kartu, kupuje ponovo. Вот, смотрите, где наш отель. Вот эти вот надувные штуки. Neko je kupio po prve stranice, a neće da izađe. Traži se nepristojan putnik koji neće da izađe na prvu stanicu, ima kartu do prve stanice. Ide kontrola i proveri. Evo ga, našu. Pa ljudi, mora se godi. Try to bless. Naravno. Смотри, вот тут написано на одной. Izbaciš je.
Cena karte je 25 dirhama u jednom pravcu, ali smo u obavezi da kupimo oba pravca. Tako da ova karta vredi u oba pravca, 50 dirhama smo dali po osobi, međutim, nećemo se vratiti brodom. Polazak iz Dubai Marine prema Gubajbi je u 1 posle podne, a povratak je u 6 uveče. Tačnije, to je dovoljno vremena za tamo, ali mi smo odlučili da se vratimo metrom, a ne ovim brodom istim. Čuveni hotel Atlantis, Palm Dubai. Ovo je noviji hotel, moderniji, Atlantis Royal Dubai. Hotel Burj Al Arab. Malo je dalji, ali vidi se. Pristajemo u stanicu Dubai Kanal. Ovdje izlazi većina turista. Ja i Slađa pravimo žurku. Sad smo sami. Nastavljamo punom parom ka krajnjoj destinaciji. Odavde još neki 45 minuta vožnje treba do krajnje destinacije. Zaboravio sam da napomenem da vožnja ukupno traje 2 sata. Znači u 1 sat smo pošli, u 3 sata posle podne stižemo. Polako dolazimo u stari deo grada. Ovi brodovi su trgovački brodovi koji su stvarno u funkciji, bez obzira što ovako izgledaju kao da su stari, oni bez problema voze robu do Indije i nazad. Posle 2 sata vožnje stigli smo na krajnju destinaciju, u ovu stanicu ili da kažem luku Gubajba. I to bi bilo sve u ovom prvom delu. Nastavak pogledajte u drugom delu. Veliki pozdrav!